Evčara Maličević kaže da su njena deca i ona srećom preživeli kada je u noći između 9. i 10. avgusta na njihovu kuću palo stablo topole. Drvo je uništilo kuću, tako da Evčara sa troje dece trenutno boravi u sigurnoj kući. Lom je unutra, svi smo počeli da bežimo, ja i moja troja deca. Odmah smo pobegli, komšije moje su mi pomogli da izađemo napolje. Hvala Bogu samo što nije mi Sandra nasradala na taj krevet, što je palo veliko unutra nekim. Veliko mi palo cigle, svašta, stubovi počeli da padaju na nas. To je bilo oko 1 uveče, u subotu. Samo se čulo jaknja, samo što je pala ova velika topola. Unutra počelo haos da mi bude. Sandru mi udarilo ciglo u nogu. Evčara boluje od epilepsije, astme i ima srčanu manu i kao korisnik socijalne pomoći neophodna joj je pomoć grada kako bi popravila kuću. Socijalni radnici predlagali su i da decu da na usvajanje, ali o toj mogućnosti i ne razmišlja. Ova kućica mi mnogo znači. Imam nad glavu krov, kakva je taj, dakle je, to je moja kućica. Htela bi da se vratim, ali da mi pomažu neki iz centara, iz opštine. Ja bih njih zamolila bar nešto da mi daju. Neću ja pare da mi kupu samo materijal da bi uradila kuću. Stanovnici Mačvanske ulice kažu da su skoro sve topole stare i trule i da su im životi ugroženi. Svaki put kada je nevreme, oni ne spavaju ili beže u susedno naselje. Jeste zima, vetra, mi bežimo i ne može da spavamo. I ništa više, i plašim se ovu topolu. I ovdavde vidi koliko topolu imamo. Gde bežite kad se ovo? Bežimo u Cigansku malu drugu. Bežimo. Tamo sedimo, idemo oko komšije, sedimo do 12 do 1 sat. I ljudi spavaju i ne može tamo da idemo da spavamo toliko. Sedimo jedan dan, dve, pa dolazimo. U javno-komunalnom preduzeću Gorica kažu da su stambeni objekti u Mačvanskoj ulici bespravno izgrađeni i da ovo preduzeće nije odgovorno za ta stabla. Ova ulica nalazi se u takozvanoj vetrozoni koja nije predviđena za stanovanje, objašnjavaju u Gorici.